Pirot je poslednje godina napredovao, Pirot je odnedavno postao grad, Pirot je grad koji raste, Pirot je dobio gradonačelnika, Pirot je dobio jedan novi tim ljudi, dobio gradsko veće, dobio čovek koji je prvi saradnik gradonačelnika Vasića i dobio pet pomoćnika ministara. Ja sam malo u šali, malo ozbiljno rekao da parafrazira ono svi gradonačelnikovi ljudi. Dakle, vas petoro ste dobili veoma značajne, da tako kažem, zadatke. Rekao bih da je to poštovanje vaših vrednosti, ali je i velika odgovornost. Vi niste od juče ovde, vi ste saradnik i jedan od bliskih saradnika gradonačelnika Vladana Vasića, tako da za vas generalno ovo ništa, ovo nije novo biti saradnik, ali je novo što se tiče, Boga mi, oblasti koje ste dobili. Tako da, ono, na prvu loptu, prvo reagovanje, kako ste primili to da budete pomoćnik gradonačelnika za veoma značajne oblasti? Ono što smo naučili od gradonačelnika Baroni, koji isto već dugo radimo sa njim, da je pre svega poštuje timski rad, tako da pojedinci mogu da urade nešto ili ne mogu da urade sve bez tima. Za mene lično velika obaveza i dosta obaveza, ali velika obaveza prema gradonačelniku da opravdam poverenje koje mi je dato za sve one oblasti koje ste pomenuli. Interesantno, ja sam do sada razgovarao sa dvojicom vaših kolega, Aranđelovićem i Popovićem i Petrovićem. Jedan i drugi su upravo to rekli, da se radi timski, da je to tim, ja sam dodao tim mladih ljudi i da, znači, imate kapitena koji vodi taj tim i da tako kažem, stvara dobar ambijent za rad. Ako ćemo sportskim rečnikom, imamo dobrog selektora. Upravo tako. Imamo dobrog selektora koji je dobro ukomponovao sve linije u timu i da, ponovo kažem, to dobro funkcioniše i ja se iskreno nadam da ćemo sa ovim nekim novim kolegama koji su došli da funkcionišemo još bolje i da obeležimo što bolje rezultate u narednom periodu. Dug, uslovno dugo, mlad ste čovek, ali ste određeni period ovde u lokalnoj samoupravi i mnoge su vam ili sve relacije su vam jasne. Međutim, sada ste u konkretnim oblastima koje su dosta, da tako kažem, teške, dosta značajne, radi se o investicijama, radi se o infrastrukturi, pa je to neko moje uniformno prvo pitanje, kakav je vaš odnos prema svemu tome do sada? Pa vidite, ako krenemo redom, dosta toga je urađeno u prethodnom periodu i što se tiče investicije, što se tiče infrastrukture. Da podsjetim da je Pirot nosio certifikata za dobro poslovno okruženje od strane Nacionalne alijanse Jednaleda. To nije bez razloga, to nije čisto neka diploma, već nešto što ste morali da stvorite neke uslove za dobijanje tog certifikata. 12, čini mi se, kontrola i uslova su bila za dobijanje tog sertifikata. Pirot da bi regionalni certifikat. Da bi to bio posto. Regionalni certifikat kasnije. To nije mala stvar i ponovo to znači, generalno čuje se i provejava nekad šta to znači Pirotu i šta to znači Piroćancima, kakve imaju koristi od toga, ali znači onome ko dolazi u grad, ko je potencijalni investitor, ko želi da investira u Pirot, te neke stvari u tim krugovima se to gleda. Naravno, to Piroćancu kao Piroćancu ništa ne znači, ali znači onome ko ga interesuje i ko želi da ulože svoj kapital u naš grad. Među prvima u Srbiji smo otvorili Kancelariju za lokalno-ekonomski razvoj, gde smo dali punu podršku svim novim investitorima, naravno i oni koji su ostali u gradu i oni koji su otišli ili u neki drugi grad ili u neku susednu zemlju. Napravljen je dobar odnos i sa svim privrednim subjektima, tu ponovo zahvaljujući gradonačelniku Vasiću koji ima jedan pošten i korektan odnos prema svima, pa i sa privrednim subjektima. Izlazili smo im puno puta u susret kad god je to bilo potrebno, a sve u okviru granica koje nam dozvoljava zakon o lokalnoj samoupravi. I sa nevladinim sektorom ostvarili smo dobru saradnju. U prethodnom periodu otvoreno je preko 350 novih radnih mesta. Slobodna zona je tu. Industrijski park.
među prvima u Srbiji, ponovo tu smo bili pioniri u tom delu, pa smo krenuli sa oslobađanjem taksi, komunalnih taksi, priključaka na infrastrukturu i tako dalje. Ovih dana obišli smo industrijsku zonu i uverili se i sami da više nemamo slobodnih parcela. Kažem, dosta toga je urađeno, ali nekako moja neka zamerka u svemu tome, možda gradonačelniku, je da je njegova prevelika skromnost, da nekako nije umeo da možda dovoljno da ispromoviše sve ono što su radili, pa smo sada otišli pre par dana i uverili se da imamo 17 proizvodnih firmi u okviru slobodne zone, gde posluju od 10 do 50 ljudi, gde imamo 5.500 radnika, a godinama unazad političari na najvećim mogućim pozicijama u našoj zemlji promovišu takve svoje aktivnosti i otvaranje nekih fabrika i manjih preduzeća od 10, 20, 50 radnih mesta, gde gledamo uživo prenose na televiziji itd. I time ste, da tako kažem, ja ih zovem pežurativno, naučnicima koji su stalno pričali kako je malo urađeno, kako je malo investirano, zatvorili usta i oni, pretpostavljam, nemaju teksta više. Znate kako, imate i one koji su zadovoljni i rade, imaju svoj posao i ne bave se time, ali nemaju vremena za to, ali smo svesni toga da ima i puno ljudi koji nemaju svoj posao i naravno da traže izgovor i zbog toga i naravno nekako imaju svoju jad zbog toga što je to tako. Ja ponovo kažem, mi bi najviše voljeli da u Pirotu nema nezapošljenih. Dosta toga radimo, naravno radimo puno i ono što se ne vidi, ono što ne vidi javnost, trudimo se, ponovo kažem, industrijska zona u ovom trenutku radi u punom kapacitetu, nemamo slobodnih parcela i radit ćemo na tome da proširujemo slobodnu zonu koliko je to moguće na sadašnjem mestu i da otvaramo neke nove parcele, neke nove lokacije za proširenje. Druga oblast u kojoj ćete delovati je veoma značajna i mi obično koristimo izraz da je Pirot grad koji raste, da je Pirot grad koji se razvija, da je Pirot grad koji je infrastrukturno možda jedan od opremljenijih, da imamo javna preduzeća koja posluju izuzetno dobro. Dakle, pretpostavljam da kada pogledate unazad, ja sad ovo treće pitanje gde treba da vas pitam šta ćete dalje, mešam sa ovim prvim. Dakle, urođeno je dosta toga. A dobro, ja sam i mlađi dosta, ali svi se sećamo kako je Pirot izgledao pre 10-15 godina. Sećamo se i jednog trga i drugog trga, sećamo se i one rupe na kod DSA, pone piksle, sećamo se svih onih... Đinđićevih reči da smo kasaba. Da smo kasaba. Urađeno je dosta toga, sve veće infrastrukturne probleme grada smo rešili u proteklom periodu. Naravno da postoje problemi i danas, postojeće uvek. Ja umem da kažem da imate u kući ili u stanu od 70 kvadrata uvek nešto što niste završili, a kamoli u gradu koji se prostire na površini, koji se prostire sa 72 sela, sa puno ulica. Ali u narednom periodu obratit ćemo puno pažnje na probleme običnih ljudi, na njihove ulice, trotoare, rasvetu, naš cilj... To ću vas posle pitati. Vi ste, još jedna oblast je veoma interesantna i do sada je pokazala dosta. Vi ćete brinuti o protokolu. Brojni su ambasadori dolazili ovde, brojni su visoki funkcioneri evropskih institucija bili ovde, izrazili, pokazali poštovanje prema gradonačelniku Vladanu Vasiću i prema ovom gradu. Znate kako, Pirot je, što se tiče politike, jedan od stabilnijih gradova u Srbiji, gradonačelnik i predsednik opštine već 14 godina, promenili su se brojni premijeri, brojni ministri, brojni ambasadori, on je tu gde jeste i ponovo u tim nekim krugovima, višim krugovima, da kažem u Beogradu, ima, jako je uvažen i jako cenjen, puno kontakta ima i ono što je najvažnije,
to sam rekao i malo pre, njegov odnos prema poslu, da ide svuda pošteno i iskreno je, dovodi do tu da imate danas gotovo svakog meseca neku visoku zvanicu. Ja juče bila ambasadorka. Iz Beograda. U Pirotu je to nekako postalo normalno da dođe ambasador i da bukvalno bude tu dan ili dva. Ako pamtite, nekada se dešavalo da su ulice bile zatvorene, pa to je bilo kao kad ne znam ko dolazi. Ovo je već postalo da u Pirotu kad dođe neki ministar ili dođe neki ambasador, da je to bukvalno... Gradonačelnik ide na prijeme. Tako je. Znači, sve to da rezultat nečijeg rada, a tu pre svega mislim na rezultat gradonačelnika. Biće malo neprijatno, ali ću samo pomenuti, a vi možete da kažete ili ne morate... S obzirom na to da sam iz medija, vi koordinirate na neki način saradnju lokalne samouprave, grada i medija. Gde smo tu? Ono što ću vam ja reći, to je da medije žive teško. I da nije sredstava, iskreno ću biti, koje dobijamo od lokalne samouprave, ja polazim od sebe i od svoje medijske kuće, mi ne bi mogli postojimo. Marketinga, to je misaona imenica, tako da... Evo, to je jedan od pokazatelja kako se rađujemo. Dali ste odgovor na svoje pitanje, ste sami dali odgovor, a ono što mogu ja da kažem da... To je kao i u sportu, to je kao i u kulturi. Ono što ja mogu da kažem sa ove strane je da, bez obzira što lokalna samouprava ima veliko učešće u finansiranju vas medija, mogu slobodno da kažem, a možete i vi da potvrdite da nemate nikakav pritisak sa naše strane. Što se tiče objava, vesti i tako dalje, imate potpunu slobodu, što ja mislim da je to pravi način saradnje, da bezuslovno možete da prenosite i da informišete javnost onako kako sami želite, a da to nije vezano sa finansiranjem. Tako da ja se nadam da ćemo u narednom periodu imati dobru saradnju. Žao mi je što jedan medij mora da se ugasi, to je ponovo politika vlade i državni projekat, tako da ja se iskreno nadam da ćemo imati dobru saradnju i sa vašom medijskom kućom, ali i sa drugim medijima kao što smo imali do sad. Sve Ćeriću, i samo što ono što je za pohvalu da bude za pohvalu, ono što je za kritiku neka bude za kritiku, tako je. Da bi mi bili bolji. Da. Idem na ono treće pitanje, ja sam želeo da budete ravnopravni, postavio sam svima ista pitanja. Ono treće je vaša vizija. Krupne su oblasti u kojima ćete se kretati i raditi. Izdvojite nešto što mislite, vi ste jedan prvih saradnika, gradonačelnika i pretpostavljam da tu razmenjujete misli. Iz ovih oblasti, šta biste vi želeli da se još pomeri napred? Pa kad smo birali na onoj skupštini, kad smo birali gradonačelnika, on je u svom ekspozeu naveo neke svoje ciljeve. Mi smo tu kao pomoćnici da pratimo to i da zajedno sprovodimo sve ono što smo tog dana i ono što je tog dana gradonačelnik upoznao javnost. Ono da kažem iz oblasti investicije, ono što ćemo mi težiti u narednom periodu je da unapredimo i dalje, nastavimo sa unapređenjem lokalnog ekonomskog razvoja našeg grada, da smanjimo stopu nezaposlenosti i svakako dalje radimo na razvoju preduzetništva. Sve to lepo zvuči, ali smo ograničeni, ponovo se vraćam na to, ograničeni zakonski, ono koliko možemo, toliko ćemo raditi, pa i dosta više od toga. Spremamo neki novi set mera koji očekujem već na nekoj od sednica u tokom jeseni, kao pomoć privrednim subjektima za novo otvoreno radno mesto, za izgradnju novog pogona i tako dalje. Još uvijek je to u razradi i nadam se da ćemo, kažem, do sada je bilo dobro, verovatno ima prostora za bolje, trudit ćemo se koliko možemo za dobrobit i grada i Pirućanaca. Vi punite budžet veoma dobro, realizacija budžeta je veoma dobra. Ova godina će izaći, kako će izaći, vi govorite o nečemu što je sutra. Vlada je najavila restrikcije kada je u pitanju lokalna samouprava i pre neki dan sam razgovarao i sa gradonačelnikom. Jednostavno se strepi kako će biti iduće godine. Možda samo kratko da mi kažete. Mi pravimo planove da će ostati isto, ali smo spremni i da se primeni to što najavljuju poslednjih par dana. Što bi bilo pogubno za lokalne samouprave?
Znate kako, ono što se očekuje od nas, a to je posebno za ovo sa što pričamo, to su investicije, to je da razvijemo infrastrukturu i da omogućimo novim investitorima da što lakše krenu u svoj biznis. To je prosto nemoguće ako nemate sredstava. Evo, čist primjer vam je saobraćajnica 1, koja se oslanja i na, s jedne strane, D Company, sa druge strane, Tigar Tires. Da nismo imali 44 miliona da ubacimo u budžet, to je izuzetno važno za Tigar Tires, za drugog izvoznika u Srbiji. Mi to tako gledamo, koji upošljava više hiljada... Vlada Srbije vas nije videla tako. Vlada Srbije to nije gledala iz tog ugla. Govore o nekakvom posticaju za privredu, a ono po meni, mislim, jasno je, drugi izvoznik u Srbiji posle Fijata, potrebno mu je to i to, grad je odvojio toliko i toliko sredstava, po nekakvoj logici, uopšte i da li ste u politici ili ne, ili u ministarstvu, je normalno, dajte da pomognemo ljudima sa 10-15%, pa će oni tih nekih 10 miliona da preusmere u neke nove projekte. To je po meni nekakvo razmišljenje, da date signal i Mišelinu i gradu da ste spremni da pomognete. Ovako, ja prosto ne želim da komentarišem to, ali grad će to isfinansirati sam, kao što je rekao gradonačelnik, i mi ćemo i dalje nastaviti da dobro sarađujemo sa Tigar Tiresom, ali i sa svim drugim privrednim subjektima u gradu. Još sam prolazio drugim ringom i vidim, radi se trotoar sa ove strane. Što se tiče infrastrukture, tu ćete nastaviti? Tu takođe imamo jedan projekat gde smo konkurisali isto kod ministarstva, vezan, to je projekat izgradnje kružnog toka ulici Srpskih vladara, koji se oslanja na druge. Nemate odgovor? Još uvek nemamo odgovor po tom konkursu, ne znam kad će biti, ali mi smo nestrpljivi iz razloga što, evo i sada kada smo dobili odgovor za saobraćajnicu 1, imamo proces koji traja, to je raspisivanje javne nabavke, izbor izvođača, da uvedete izvođača u posao, onda zavisite od vremenskih uslova, bliži se onda kraj sezone i onda kažu nisu završili. Tako da očekujem što pre odgovor, da znamo šta ćemo i kako ćemo i sa tim. Nastave vezano za vaše pitanje i za drugi ring, od toplane smo krenuli prema tom kružnom toku, ako možda ste primetili da smo i one objekte srušili po danu, ne po noći. Čekali, bez fantomke čekali dve godine, skoro tri, da se reše imovinski odnosi sa vlasnikom, rešili to na kraju, očistili, to će biti još jedna dobra i kvalitetno urađena raskrsnica u gradu i rešit će se još jedan problematični saobraćajni čvor. Takođe će motoplane u Nišavskoj ulici, tu već taj deo koji su možda naši sugrađani primetili, i to ćemo urediti. Puno projekata sada ne ulazimo u program direkcije za izgradnju, šta ćemo sve raditi. Puno projekata, puno sredstava smo odvojili ove godine i nadam se da će tako biti i narednih godina. Gledao sam ovih dana, na mala digresija, ali nije, na jednoj televiziji, da Beograd leže na fekalijama, otpadnim vodama, da nema mnogo, da im fali pola kanalizacije i tako dalje. Gradonačelnik Vasić je danas sa Zoranom Nikolićem, koliko sam saznao, u Sofiji, upravo žele da vide jednu fabriku za prečišćavanje vode, i prema onome što je jednom rekao Vladan Vasić, nama što se tiče infrastrukture, te komunalne, treba samo to i da zaokružimo ceo sistem. Pa od tih krupnih stvari ostalo samo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Gradonačelnik je, upravo ste, danas u Sofiju, obilazak jednog takvog i sličnog objekta. Što znači da smo ušli dublje u posao. Mi smo već sam vodovod je preko iz donatorskih sredstava, gledamo da obezbedimo sredstva, da ne opterećujemo budžet, ipak su to velika sredstva. Ono što je do nas je da pokušamo i u narednom periodu, naravno, da uradimo u kupovinu zemljišta za gde će se nalaziti i gde će se graditi postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Tako da mislim da to je jedan od važnih projekata i ključnih projekata u ovom mandatu koji je pred nama, ali ponovo kažem, ima još dosta toga da se radi, pa ćemo... Gospodine Ćeliću, to sam pitao i vaše kolege, ono što je prvi utisak,
da se radi o mladim ljudima, što je jako dobro, tim je sastavljen od mladih ljudi. Kako ste vi lično, mada niste kao neki od vaših kolega na početku svog nekog mandata, kako ste lično ovo doživjeli, kakve saradnje, kako se ponaša gradonačelnik, da li je strog, kakva je saradnja sa ostalim pomoćnicima, načelnicima i tako dalje. Kako je ambijent za rad? To je čisto lično pitanje za vas. Ono što sam rekao i na početku, po mojoj nekakvoj proceni, mislim da smo dobar tim, da je gradonačelnik nije strog, ne ponovo kažem, nego je pravedan, zna šta hoće i zna kako treba, tu je da nas usmeri. Saradnja i sa načelnicima je na dobrom i visokom nivou i ponovo kažem, svako od nas dobio zadatak i dobio poverenje, svako od nas, pa i ja isključivo gledam sebe, želim da to poverenje koje mi je ukazano opravdam na rezultatima koji neću predstaviti, ponovo kažem, sebe, nego kao timski rezultat. Svojim radom svako određuje svoje mesto. Tako je.